zahtevamo i od Višeg suda da izruši ovaj kontrolu rada Osnovnog suda u Subotici i da se prestane sa ovim javašlukom i u Osnovnom sudu Subotica i da se izađe u susret radnicima. To su naši zahtevi. Mi sa ovim protestnim skupom nećemo stati. Danas ćemo četati od suda da izrazimo naš protest, kao što građani obično to i rade. I da naglasim, znači, mi nećemo stati, nastavit ćemo dalje našu borbu. Subotica je u Evropi i Strasbourg je u Evropi, to je jedan put, a drugi put će javnost biti obaveštena, ali to više neće biti mirni protestni skupovi.